Bog svima, dobrodošla u ženski svijet, ja sam Ana, a sada ću vam pokazati kako napraviti čaj od džumbira protiv jutarnjih mučnina. Sve što vam treba za taj čaj je džumbir u prahu i voda. Sada ćemo staviti vodu u džezvu i podgrijati ju. Ne mora zakipiti, samo da je podgrijana. U šalicu ćemo staviti jednu čajnu žlicu džumbira u prahu. Pričekamo malo da nam se zagrije voda. Sada zagrijanom vodom preliti džumbir poklopiti sa tanjurićem i ostaviti da odstoji 10 minuta. Nakon što nam je čaj odstajao 10 minuta, sada ćemo taj čaj preliti u bocu. Zatvoriti, opet malo promučkati . Evo ga, i kad je gotovo stavite ga u hladnjak i pijte ga ujutro. To vam je to, drage moje, nadam se da će mučnine prestati. Bok!